Кога криеш? Ти си отишла. Кога штитиш? Ја би ти прешла преко тога, зато што тад нисам била со тоа. Ти реална, брат? Да, ја сам реална. Твоје, два дана ти прилазим дана прва. Причата. Два дана ти прилазим прва. Са мно си само у кревету испод покривача, па ја се надеш ќе бити нешто. Ја не знам како. Ме боли курац, аз ти едно преболила, разумеш? Мене боли курац. Шта причаш ти са? Шта спомнеш? Дебилизме, брате. Кој е дебилизме? Па дебилизме, шта сад кревет нешто не прилази, нека сранја. Ти нормална, јебо ти на журци, блен, сре ме са тобо. Па на журци как попиеш. На журци можеш как попиеш со свако. Ти једном пришао ја што? То је, а не, него да причамо на ону тему што сте мало препитало, то нећеш да кажеш. Последњи пут је питало, ћеш да ми кажеш. Марија, три дана се причао. Што ми је пао напад, мислао си да ћеш стварно да ми кажеш, нисам опште ни... Па рекао сам ти. Шта, мислим се заклад. Problem je što me ti pitaš tu pred ljudima kao da sam neki retar. Ti mene teraš sekundu. Niko gledao to, niko to nije gledao. Unijem ti su majku, nisam jebo kiju. Ali obrati malo pažnju.